Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o rastojanju između dve tačke u koordinatnom sistemu. Za početak ćemo govoriti o rastojanju između dve tačke kada te dve tačke pripadaju jednoj od koordinatnih osa. Neka to recimo bude osa x i da recimo na osi x imamo ovako dve neke tačke, da ovde bude tačka A i da ovde bude tačka B. Kako nalazimo rastojanje između te dve tačke? Sad ako bacimo pogled, odokativno možemo da vidimo da od A do B imamo tri podeoka, odnosno rastojanje između A i B će biti jednako 3. Obično rastojanja pišemo ovako sa uspravnim crtama kao apsolutna vrednost, zato što očekujemo da rastojanje bude pozitivan broj. Ne možemo da dobijemo kao rastojanje između neke dve tačke negativan broj. Ovde smo odokativno videli da je rastojanje 3, ali kako to možemo matematički da potvrdimo? Pa to matematički može da se potvrdi tako što oduzmete koordinate ovih rastojanja. Dakle, B će imati koordinatu 6, a A će imati koordinatu 3. To stavljamo unutar apsolutnih vrednosti zato što očekujemo da dobijemo pozitivan broj. 6 minus 3 je 3. A apsolutna vrednost od 3 je 3. Međutim, puno puta u matematici neće biti baš jasno koji broj je veći, koji broj da upotrebljavamo. Nekad ćemo da se pređemo, pa umesto pišemo 6 minus 3, pisat ćemo 3 minus 6, ali to nam neće stvarati problem, jer ćemo dobijati tačno rešenje zato što ovde imamo apsolutnu vrednost, a apsolutna vrednost nam uvek daje pozitivan broj. Znači ovde ćemo raditi 3 minus 6, dobit ćemo minus 3, a takođe apsolutna vrednost od minus 3 je 3. Dakle, možemo da nađemo rastojanje između ove dve tačke tako što im oduzmemo koordinate, totalno je nebitno kojim redosledom idemo. Šta se dešava u situaciji kada mi imamo recimo na y osi neke dve tačke? Kako nalazimo rastojanje između njih? Recimo ovde imamo tačku C, a ovde tačku D. Pa opet, rastojanje možemo pod jedan da odredimo odokativno, pošto od jedinice do trojke imamo dva podeoka. Znači ovo je prvi podeok, ovo je drugi, tako da je rastojanje 2. Ali drugi način kako možemo to da dobijemo, tako što im oduzmemo njihove koordinate. Dakle, imamo koordinatu 3 i koordinatu 1 i te koordinate oduzimamo. Totalno je nebitno kojim redosledom idemo, da li pišemo 3 minus 1 ili pišemo 1 minus 3. Na kraju to ispadne isto, jer 3 minus 1 je 2, apsolutna vrednost od 2, a ovo 1 minus 3 bi bilo minus 2. Pa je sve jedno da li je apsolutna vrednost od 2 ili od minus 2, pošto je to jednako dvojci. Dakle, dobijamo da je duž CD jednaka 2. Ono što može da nam zakomplikuje situaciju je, recimo, ako imamo neke dve tačke na nekoj koordinatnoj osi, recimo na x osi imamo ovde jednu tačku, na primer E, i ovde imamo neku tačku F. Kako sada možemo da nađemo rastojanje između njih, pošto jedna ima pozitivnu koordinatu, jedna ima negativnu? Pa opet možemo na više načina. Možemo odokativno tako što prebrojimo koliko ima podeoka, dakle imaće 1, 2, 3, 4, 5. Imaće ukupno 5 podeoka, tako da rastojanje između E i F ili F i E, kako god hoćete, će biti jednako 5. To isto možemo da dobijemo tako što primenjujemo i formulu ovu ranije što smo radili, dakle oduzimamo njihove odgovarajuće koordinate, dakle ovo bi recimo bila neka koordinata, ajde da kažemo x1, a ova bi bila koordinata x2. I mi rešenje dobijamo tako što oduzimamo te dve koordinate po apsolutnoj vrednosti, dakle ili oduzimamo ovako x2 minus x1 ili oduzimamo x1 minus x2, sve jedno je, dobije se isto. Dakle, rastojanje između ove dve tačke će biti jednako, ajmo možemo ovako, x1 minus x2, x1 je 2, minus, pa ovde imamo minus 3, ali to ćemo staviti u zagradi, pošto ova druga koordinata je minus 3, odnosno to će dalje biti jednako 2, minus i minus će nam dati plus, dakle imat ćemo 2 plus 3, odnosno to će biti apsolutno od 5, a to je 5. A šta bi bilo da smo radili obrnuto, da smo radili da prvo uzmemo ovu x2 koordinatu, onda bi bilo minus 3,
a druga koordinata bi bila 2. Znači po formuli bi bilo minus 3 minus 2, odnosno to bi bila apsolutna vrednost od minus 5, a apsolutna vrednost od minus 5 je 5. Dakle, ove zadatke možete da radite na više načina. Slična je situacija kada tačke pripadaju koordinatnoj osi y, recimo ovde da uzmemo neku tačku, na primjer neka bude P, i uzmemo recimo ovde neku tačku Q i da nađemo rastojanje između te dve tačke. Opet, ako prebrojimo podeoke ovako ručno, imat ćemo da je to 1, 2, 3, 4, 5 podeoka. Dakle, rastojanje između P i Q će biti jednako 5, a možemo i ako uzmemo recimo da nam je vrednost, odnosno koordinata tačke P, na primjer y2, a koordinata tačke Q, na primjer y1, možemo da dobijemo kolika je dužina naše duži, tako što oduzmemo te dve koordinate, ili oduzmemo x2 minus x1, ili bude x1 minus x2, sve jedno je, pošto imamo apsolutne vrednosti. Dakle, to će biti jednako, ajde, nije x1, nego y2, y1, ajmo recimo ovo y2 minus y1, y2 je 2, pa će biti 2 minus, y1 je minus 3, znači bit će 2 minus minus 3, bukvalno dobijamo istu situaciju, trebalo je da uzmem neke druge brojeve, znači bit će da je to jednako 2 plus 3, pošto minus i minus je plus, to je apsolutna vrednost od 5, a to je 5. To je to što se tiče nalaženja rastojanja između tačaka kada se one nalaze na nekoj koordinatnoj osi, bilo da su negativne ili pozitivne. Kako sada da tražimo rastojanje između tačaka koje pripadaju na nekoj osi koja je paralelna recimo x ili y osi? Znači recimo ovde imamo osu x i ovde imamo recimo neku tačku A i ovde imamo neku tačku B. E sad, ako bismo pustili neku pravu kroz te dve tačke, ta prava bi bila paralelna sa x osom. Ajmo da vidimo što se tiče koordinata kakva je situacija. Dakle, A bi ovde imalo po x koordinatu 3, po y 1, znači imala bi koordinatu 3, 1, a B bi imala koordinatu po x minus 2, a po y 1. Dakle, iste su im y koordinate, evo jedinica ovde, jedinica ovde, to znači da je ova prava paralelna sa x osom, ali su im različite x koordinate. Dakle, ja mogu za ovu koordinatu, na primjer, da kažem da je x2, a za ovu da kažem da je x1. I kako tražimo rastojanje? Pa tražimo na isti način pomoću one formule što smo dobili. Dakle, rastojanje između tačke A i B se dobija tako što im oduzmemo x te koordinate, svejedno koju prvu stavljamo. x2 koordinata nam je minus 2, minus koordinata x1 nam je 3, znači to će biti minus 2 minus 3, to je minus 5, apsolutna vrednost od minus 5 je 5. Šta se dešava u situaciji kada imamo neke koordinate na nekoj pravoj koja je paralelna y osi? Šta znam, recimo možda ovde jednu tačku i ovde jednu tačku, šta se tu dobija? Pa opet možemo da vidimo, aj nekad su to tačke C i D, možemo ovako paralelnom pravu da provučemo kroz te dve tačke, ta prava je paralelna, dakle, sa ovom y osom, ajde odredimo koordinate tačke C, znači ona ima x koordinatu 2, a y koordinatu ima 3. Dakle, to će biti tačka sa koordinatama 2, 3, a D je takva da po x-u ima koordinatu 2, a po y-u ima koordinatu minus 1. Dakle, vidimo kad su prave paralelne sa y osom da su njihove x te koordinate jednake. Dakle, ovde je dvojka i ovde je dvojka, a razlikuju se za ove y koordinate. Možemo da kažemo da je ova koordinata y1, aj stavit ću ovde x1, x2, a ova druga koordinata y2. I opet, ako hoću da nađem rastojanje između te dve prave CD, ja to mogu nađem po formuli x2 minus x1 ili x1 minus x2, kako god, sve jedno je. Dakle, to je dalje jednako. Ajmo kao ovo x2 minus x1, dakle x2 je nama ovde, pardon, ne x2, nego y2, y1, ja opet sam se zbunio. Znači, imamo ovde y2 koordinate minus 1, minus a y1 koordinate 3. Dakle, dobijemo da je to
minus 1, minus 3, to je minus 4, apsolutna vrednost od minus 4 je 4. Vi možete taj zadatak da rešite tako što prebrojite ručno koliko ima podeoka od tačke C do tačke D. Znači ovde je prvi podeok, ovde drugi, ovde treći i ovde četvrti, tako da stvarno rastojanje između C i D je 4, to ste mogli da uradite i ovde kada ste tražili rastojanje između tačaka A i B. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.